ovaj babac Štirke na situaciju u Kosovu. Šta? O, kaže nešto u Kosovu, ono, ne, nije dobro Štirke. Da. Pa skoro mene. Kavaljer, ovako. Jezve, komče. Tako je, živite. Vi čovjek prvi. Tu? Viski. Tu? Nije kafe. Su malo mi kako dobri? Kre kafe da? Tri kafe da. Nam Kosovo krepa, to je sinjo. Šta kada mi sinjo? Oni svi žele zajedno živu. U Kosovo, da, već zajedno. Da, to je, jeste, u Kosovo je mašitari, škalije, Ljubčani, Romi, super, Kosovo, Ši, Mađu, a šta je i Kret?